Danas je počela nova školska godina. U 1829 osnovnih i srednje škola oglasilo se zvono i na početku intonirana himna Bože pravde. U klupe danas sede 65.000 đaka prvaka. Nastava počinje po neposrednom modelu i tim za škole pratit će epidemijsku situaciju. Među 65.000 prvaka u Srbiji je i Julija Ivković, prvak osnovne škole, stanuje Glavaš u Glibovcu. Julija Ivković je gošća jutarnjeg programa, a u studiju su i učiteljica Snežana Jovanović i Bojana Ivković, mama. Dobro jutro, dobrodošla i evo svima ću poželiti srećan početak školske godine i školovanja. Hvala. Julija, evo danas ti si prvak. Kakav je osjećaj biti prvak? Lepo. Lepo. Kako se ti osjećaš? Verujem da si jedva čekala da kreneš u školu. Da. Dobro. Jedva sam čekala. Dobro, šta ti očekuješ od škole, kako će to da izgleda? Svaki dan po nešto novo uči. Dobro, ti si bila u vrtiću do sada, šta si naučila tamo? Da crtam i da pišem. A šta očekuješ sada? Da učim. Da učiš. Dobro, da li je sve spremno za školu? Da li je kupljen ranac? Da. Dobro, šta još ima u rancu? Pirnica. I još? Olovke. I još? Menje. I sveske? Ili ima sveske? Pa tek ću kupiti. Tek ćeš kupiti sveske. A što se knjiga tiče? Pa ja sve ću da ih dobiti. Dobit ćeš knjige. Pretpostavljam da je škola tu obezbedila knjige. Imaš tvoje drugare iz vrtića? Da. Dobro. Koja je ti najbolja drugarica? Dunja. Dunja. Hoćeš li možda biti sediti sa Dunjom u klupi? Da. Dobro. Misliš da će ti biti zabavno u školi? Da. I da se nauči dosta? Da. A kaži mi, ili imaš ti možda nekog starijeg brata ili sestru koji ide u školu ili mlađeg? Imam stariju sestru. Sestra? I koji je ona razred? Treći. Sad ide u treći. Sad će treći. Znači, oba dve idete u školu. Da. Ili je teško da se ustane rano? Da. Jeste teško. Dobro. Navići ćeš se, pa mora tako da bude. Evo čuli smo Juliju. Snežana Jovanović je učiteljica Julina, naredne 4 godine. Snežana, da vas čujem, primate još jednu generaciju đaka. Kakav je osjećaj? Eto, verujem da postoji ta pozitivna trema kada je prijem prvaka. Prvo da vam se zahvalim što ste nas pozvali baš na današnji dan, da eto predstavimo našu školu. A onda da kažem da, baš tako je neka pozitivna trema, iščekivanje, s tim što eto, mogu reći da naša škola ima tu neku sreću, zato što mi u sklopu naše škole imamo preškolsko, tako da se mi već poznajemo. Znači, poznajem svu decu, sa vaspitačicom imam odličnu saradnju, tako da ovaj profil te dece znam, imali smo razne radionice i onda smo se već nekako uklopili. Ja ih vrlo često podsjetim, onda se srećemo na hodnicima, tako da mislim da neće apsolutno biti nekih problem. Tu smo da se prvo zavolimo, pa da onda krenemo da radimo, kako kažem. Ocena nema, igraćemo se kroz igru, ćemo sve krenuti pa polako. Dobro. Pretpostavljam da i kod vas, kao i u drugim obrazovnim ustanovama, za prvake pripremljen jedan svečani prijem. Pa kako će izgledati taj prvi dan u školi? Prvi dan, hvala Bogu, vraćamo se na staro. Pošto prošle godine, kao što znate, bila je ta vanredna situacija, pa je 31. bila oko prvaka, bez neke gužve, a danas tradicionalno već u 9 sati imamo priredbicu gde ćemo biti svi, učenici od 1. do 8. Drugari, kad kažem drugari zato što se oni već svi znaju, su pripremili priredbicu i onda ćemo tu da ih uvedemo svi zajedno kroz pesmu, igru, njihovo đačko doba. Zatim, posle toga imat ćemo roditeljski sastanak gde ćemo mi malo da se upoznamo malo bolje, da damo tako neke instrukcije, da dobiju knjige koje je obezbedila škola. Tako smatramo da smo bar malo koliko toliko pomogli roditeljima, još neke poklončiće. I eto, i onda ćemo od sutra, što ja kažem, bar to dan za danom, da ih posmatram, da vidimo kako, šta, da prosto vidimo kako ćemo sa časovima, 1, 2, 3, da onda krenemo punom parom. Od septembra pa nadalje, pa kroz prvi razred i sve do četvrtog. I sve do četvrtog, kada ćemo da plačemo što se rastajemo. Bojana je mama.
Kako se bliži taj 1. september, verujem da ima i kod vas neke treme. Deca se raduju polasku u školu, evo čuli smo da imate i već i starije dete koje je već treći razred sada, prošli ste taj 1. september, ali opet je došao 1. september. Jeste, ja kao što je rekla Julija, već imamo školarca jednog u porodici, ali i u našem domu se osjeća ta energija pozitivna i to ta energija za polazak u školu. Julija, ko što je rekla, ima raduje se polasku u školi, ali vidjet ćemo koliko će taj elan da traje, ja se nadam što duže. Dobro, pripremili ste svog prvaka, evo, pa čuli smo da je stigao ranac, novi i sve ono što je neophodno. Ostalo je još sa učiteljicom da se dogovorimo oko svezaka, šta treba, ali u principu je sve spremno. Evo, oni su prošli kroz taj pripremni predškolski program, obavezan pripremni predškolski program, polaze sada u školu. To je jedno novo doba, pored vas, tu je bio vaspitač, sada je učiteljica. Morate sa njom da radite, pretpostavljam, tih prvih dana, i to je i savjet učiteljice, da jednostavno morate da pratite rad. Prošli ste opet kroz to? Jeste, da. Prošli smo, Julija, ona je obožavala i da ide u predškolsko, išla je 2 godine i mislim da sad po njoj, po njenoj toj reakciji prvoj, mislim da neće biti problema da ona te svoje školske obaveze shvata na pravi način, ali opet kažem, vreme će da pokaže, vidjet ćemo kako će da se adaptira i da, nadam se, najbolje. Dobro, evo, čuli smo, svečani prijem je planiran za danas u 9 sati, pretpostavljam da ćete biti vi, neko još iz vaše porodice, je li tako? Pa, tata radi, ali snimit ćemo i za njega. Da vidi, svakako, to je jedan doživljaj, lep doživljaj. To što se pamti, da. To što se pamti, je li tako? Evo, pretpostavljam da je tu i nova haljinica i nova garderoba, je li tako, Julija? Sve je to spremno za početak škole i mašnica, ko će biti svaki dan tako lepo u školi? Naravno. Morat ćeš malo da učiš, morat ćeš da sediš 45 minuta, čini mi se da je vama to najteže decu zadržati 45 minuta pažnje. Pa sve ukupno, da, pa zato i bude ta adaptacija, ne krenemo odmah sa tih 4 časa, da se ne bi uplašili, jer to je opet za njih, bez obzira, to što kažem da imamo tu sreću, da su u toj ustanovi sa nama, opet je njima to nekako drugačije, treba da sede, treba da ovo, zato idemo prvo, eto, tako sa 2 časa, pa možda 3, pa onda tako kombinujemo, malo srpski pa presećemo, ajmo malo fizičko i tako da, ali verujte mi da to već oni i ne osete do kraja septembra, da oni u stvari sede, da imaju te neke navike, da ne može tek tako da se ustane, da ne može da se non stop traži da se ide do WC-a i tako neke, jednostavno se učimo. Koliko predmeta imaju u prvom razredu? 7. 7 predmeta, i to mora sve, hoćemo da nabrojimo, da posle čujem Juliju šta će njoj biti interesantno. Tu je srpski, tu je matematika. Svet oko nas, engleski jezik, fizičko, likovno i muzičko. Dobro, što se engleskog jezika tiče, da li si možda nešto učila? U vrtiću sam je naučila. Dobro, jesi nešto naučila? Da. Dobro, jesi ti možda učila neke pesmice ili tako nešto kroz vrtić? Jesi. Jesi, ali si možda zaboravila sada? Da. Jesi, ali svakako tu stiže učiteljica koja će eto da pomogne i morat ćeš da učiš nove pesmice i da pišeš. I ono što sam vas pitala i pre ovog uključenja, ko se crta i dalje je prva? I dalje je prva. Oni to radi najviše u predškolsku sada, ali mi i dalje to sa njima krećemo. Ali mislim da nema problema, s obzirom, kažemo, kao što smo i pričali, nema ocena. Baš i zato zbog te adaptacije i date od prvacima da jednostavno nema ocene. Jer njihovim glavicama je sad to neki veliki prelaz, to đačko doba, to već obaveze, pa moraju kad dođu kući da uče, da rade domaći. Tako da smo tu baš za te prvi razred da se adaptiramo, te neke temelje, da se, što ja kažem, najpre zavolimo i da onda iz te ljubavi imamo potrebu da budemo što bolji. Evo, opet da se vratimo i na same te pripreme, taj 1. september, to je jedan i udar na džep i roditelje i kućni budžet, pa je dosta novca izdvojeno za početak škole, s obzirom da imate 2 deteta. Pa jeste, kao što učiteljica rekla, mi smo knjige dobili gratis, ipak tako je to, da to je olakšanje svakako.
ali ovaj, to je, da kažemo, prioritet ako hoćemo da se školujemo. Dobro, to mora da se i pribor školski obezbedi, tu je i garderoba i patike i sve ono, nekako svi volimo da nam prvak bude onako i kako treba i u prvom planu. Je li tako? Da. Dobro, danas će biti svečano, od sutra krećete da radite. Julija, si spremna za sve što te očekuje? Da. Dobro. Danas nema ranca, pretpostavljam? Da. Nema, ali već sutra će biti? Da. Evo, rekla si da u rancu nema svesaka, je li tako? Knjižara Optimum, evo, poklonila je za prvaka jedan mali simboličan poklon, neka svešica, a bit će ih još. Izvoli. Hvala.